Ovo je priča o Sofiji i o jednoj maloj rođendanskoj sveći. Pre nego što počnemo, dozvoli mi jednu malu molbu. Ako voliš priče koje govore tiho, ali pogađaju pravo u srce, pritisni dugme subscribe, pretplati se i uključi zvonce. Tako nećeš propustiti ni jednu novu priču. Besplatno je, traje tren, a nama znači više nego što misliš. A sada prelazimo na priču o majci koja je mislila da je zaboravljena, o tišini koja najviše boli i o čudu koje ponekad dođe baš onda kada od njega odustanemo. Januarski mraz je stezao zidove stare zgrade na periferiji grada. Baka Sofija se probudila pre sata kao i svakog jutra u posljednjih 50 godina. Ali ovo jutro je bilo drugačije. Danas je bio dan kada je na kalendaru stajao zaokružen datum, njen 70. rođendan. U kuhinji je vladala tišina koju je prekidao samo ravnomerni rad starog frižidera. Sofija je stavila džezvu na šporet posmatrajući svoje ruke. Čvornovate, suve, ispresecane venama koje su pričale priču o decenijama rada u fabrici, a zatim u prodavnici. Srce joj zaigralo svaki put kada bi telefon na stolu zasvetleo. Nadala se poruci, pozivu, glasu koji bi rekao: "Srećan rođendan, mama!" Ali telefon je ćutao. Njen sin Marko bio je u Frankfurtu. Snaja Jelena je uvek bila u gužvi, a unuke su odrastale u svetu koji Sofija više nije razumela. Njena ćerka Milica, koja je živela u Beču, poslala joj je kratku poruku pre 2 dana da će biti u haosu oko projekta i da će se čuti ovih dana. "Dobro je," šapnula je baka Sofija sebi, gušeći knedlu u grlu. "Zdravi su, živi su, to je najvažnije." U prodavnici Sofija je obukla svoj stari, ali uredno ispeglani mantil prodavačice. Rad u toj maloj lokalnoj prodavnici bio je njen beg od zidova koji su mirisali na usamljenost. Iako je bila u godinama kada je trebalo da odmara, kirija i računi se nisu plaćali sami, a penzija je bila jedva dovoljna za hleb i lekove. U prodavnici je vazduh bio težak od mirisa kafe i svežeg peciva. Sofija je slagala konzerve na police, mehanički pozdravljajući komšije. Niko od njih nije znao da je danas njen poseban dan. Za njih je ona bila samo ljubazna baka sa kase. Oko podneva Sofija je prišla polici sa konditorskim proizvodima. Tamo, u uglu, stajale su rođendanske svećice. Uzela je jednu, crveno-belu, koja je koštala par stotina dinara. Stavila ju je pored svoje kase na tacnu gde obično drži sitniš. To je bio njen poklon samoj sebi. Planirala je da zapali uveče uz čaj pre nego što legne u hladan krevet. Popodne je donelo gužvu. Ljudi su užurbano ulazili i izlazili, ostavljajući za sobom miris snega i nervoze. Sofija je kucala račune, a njene oči su povremeno padale na onu malu sveću pored kase. Svaki put bi osjetila istu oštru bol u grudima. Svi su negde žurili, svi su nekome pripadali. U redi je stao mladić, 30 godina, u elegantnom kaputu. Izgledao je kao neko ko ne pripada ovom naselju, ovom kraju. Kupovao je samo nekoliko osnovnih stvari. Dok je polako kucala artikle, on je primetio njen drhtavi dlan i pogled koji je svako malo skretao ka onoj rođendanskoj svećici. "Izvinite što smetam," rekao je tiho dok mu ona pružala kesu. "Primetio sam ovu svećicu. Da li je to nekome danas rođendan?" Baka Sofija se pregnula, kao da je uhvaćena u krađi. Obrazi su joj blago pocrveneli. "Meni je, sinko,"
odgovorila je jedva čujno, pokušavajući da zadrži suzu koja je pretila da sklizne niz njeno naborno lice. Napunila sam 70 godina danas. Mladić je zastao. Njegov izraz lica se promenio iz ljubazne kurtoazije u duboko saosećanje. Zar ste sami na ovakav dan? Zar deca nisu tu? Daleko su, uzdahnula sklanjajući pogled. Inostranstvo je to, poslovi, obaveze. Ne zameram im ja. Važno je da su oni dobro i zdravo. Svećicu sam kupila da je zapalim večeras, da me želja mine, da ne bude baš kao svaki drugi dan. Mladić nije rekao ništa više. Samo je klimnuo glavom u znak pozdrava, uzeo svoj telefon i izašao iz radnje. Prošli su sati. Mrak je polako počeo da guta gradske ulice. Ostalo je još 5 minuta do zatvaranja. Počela je polako da sakuplja svoje stvari, a svećicu je pažljivo umutala u komad papirne maramice i stavila u džep kaputa. Njeno srce je bilo teško, kao olovo. Ceo dan je prošao, a telefon nije ni zazvonio. Čak ni ona kratka poruka od Milice ili Marka. Osjećala se kao stara, izbledela slika koju je neko odložio u kutiju na tavanu i zaboravio da postoji. Gospode, hvala ti što sam doživjela ove godine, šapnula je zaključavajući kasu. Daj im snage i zdravlja, gde god da su. Meni je dovoljno što sam ih odgajila da budu ljudi. Ali, dok je posezala za ključem da zaključa ulazna vrata prodavnice, ispred radnje se zaustavio crni automobil. Srce joj je preskočilo otkucaj. Vrata automobila su se otvorila, a iz njega je izašao onaj isti mladić u kaputu. Ali nije bio sam. Sa zadnjih sedišta su izašle 4 prilike koje su Sofiji oduzele dah. Jedan visok muškarac, žena sa buketom cveća i 2 devojčice koje su trčale ka staklenim vratima vrišteći. Bako, bako! Sofija je stajala kao skamenjena. Ključ joj ispao iz ruku i zveknuo pločice. To je bio Marko, njen sin, njena snaja, njene unuke koje nije videla 2 godine. Vrata su se širom otvorila. Hladan zimski vazduh uleteo u prodavnicu, ali Sofija ga nije osjetila. Osjetila je samo tople ruke svog sina, koji ju je zagrlio toliko čvrsto da je mislila da će joj srce prsnuti od sreće. Majko, oprosti nam, šaptao je Marko, a glas mu je podrhtavao. Hteli smo da te iznenadimo, ali let je kasnio, putevi su bili zavejani. Mislili smo da nećemo stići. Stefan nam je javio da si u radnji. Stefan? Upitala je Sofija kroz jece, gledajući u mladića u kaputu koji je stajao po strani sa blagim osmehom. Da, Stefan, moj najbolji prijatelj iz detinjstva, objasnio je Marko. Zamolio sam ga da te obiđe i vidi kako si, dok mi ne stignemo iz Frankfurta. On mi je poslao poruku pre sat vremena. Rekao mi za svećicu. U maloj, polumračnoj prodavnici više nije bilo hladno. Marko je na kasu stavio veliku tortu koju je donao iz grada. Sofija je iz džepa izvadila onu malu rođendansku svećicu. Evo, rekla je brišući suze, sad ima ko da mi pomogne da je ugasim. Njene unučice su se okupile oko nje, a snaja je zapalila šibicu. Mala sveća je planula, bacajući toplu zlatnu svetlost na Sofijino lice, koje više nije izgledalo umorno i staro. Izgledalo je kao lice žene koja je ponovo pronašla smisao.
Zamisli želju, bako! Povikala je jedna od devojčica. Sofija je zatvorila oči. Više nije želela ništa. Njena jedina želja bila je tu, ispred nje, u mirisu dečje kose, u snažnom stisku sinovljeve ruke i u spoznaji da ljubav ne poznaje granice i kilometre. Ponekad nas Bog pošalje jedne drugima kao odgovor na tihu molitvu. Ponekad je jedna mala sveća dovoljna da rastera najmračnije senke usamljenosti. Te večeri Sofijin dom više nije bio prazan. Miris domaće supe i smeh ispunili su svaki kutak stana. Marko joj je obećao da se više neće desiti da prođe toliko vremena, a da se ne vide. Milica se javila video pozivom iz Beča, plačući od sreće što vidi sve njih na okupu. Sofija je te noći legla u krevet, ali ne u hladan krevet. Ležala je svesna da njena žrtva, njeno strpljenje i njena tiha vera na kraju nagrađena najlepšim darom, pokajanjem i prisustvom onih koje voli najviše na svetu. Svi mi u životu u nekom trenutku budemo Sofija, zaboravljeni, usamljeni, sa jednom svećicom u džepu. Ali zapamtite, Bog vidi svaku suzu, čuje svaki uzdah koji se otme u samoći. I baš onda, kada mislite da ste sami, On šalje prave ljude u pravo vreme. A sada, pre nego što odeš, zapitaj se. Kada si posljednji put pozvao nekoga ko te je čekao, a nije hteo da te opterećuje? Koju malu sveću danas neko pali sam, nadajući se da će se neko setiti? Ako te je ova priča dotakla, ako si se u njoj prepoznao, zaprati kanal između redova. Ovde pričamo priče o običnim ljudima i tihim trenucima koje često ne primetimo dok ne bude kasno. I za kraj jedna želja, da se niko više ne raduje samo jednoj maloj sveći, već glasu, zagrljaju i prisustvu onih koje voli. Vidimo se u sledećoj priči.